si radila jednu priču sa neonacistima u Nemačkoj? Radila sam ih više, mislim, neonacisti su se uvek, da kažem, prožimali kroz mnoge priče o izbeglicama, jer je zapravo su oni, da kažem, i na tom talasu poleteli, i AfD sada, koji je prilično jaki u parlamentu, odnosno u Bundestagu nemačkom, ali mislim da ova konkretna na koju misliš, to je bilo u Kemnicu. Pitam te onako diskretno, zato što nisam siguran da li smo se dogovorili da nju pominjemo ili ne pominjemo. Ova može. Ova može, okej. Tu nisam NDI potpisala. NDA, tako je, da, to je bila priča o neonacistima, znači Kemnic je opet istočna Nemačka i to je, da kažem, jedno grotlo neonacističko, ne samo grad Kemnic, već i neka manja mesta okolo, tamo je ta scena izuzetno jaka. I šta se tamo dogodilo? Sad opet ne znam koje godine, zato što jako loše pamtim godine, ali recimo 2018. Da, 2018. tamo tokom nekog gradskog festivala, neko ko je, sticam okolnosti bio izbeglica, izbao nekog tipa, znaš, napili se neki, fajt je usledio i, ovaj ko je bio izboden je nažalost preminuo i tada su naravno sve te neonacističke grupe, ne samo iz istočne Nemačke, to je bio problem, oni su se jako brzo mobilisali i kao krenuli su, da kažem, organizovali su par dana nakon tog incidenta ogroman protest, gde se gomila, to je zapravo bio, to se zove trauamaš, znači šta bi bio pandan tome, kao kad neko umre pa onda idete kao izađete na ulicu da bi odali počast, zato što je, šta bi to bio? Da. Neki, ne znam, nije ni bitno, ne znam kako se to kaže. Skup za odavanje počasti, kao neka šetnja. Eto, viš kako Nemci imaju jednu lepu reč. Marš tuge. To je marš tuge, tako je. Povorka. Tako je, povorka, može i povorka. I na toj povorci se odjednom pojavilo na stotine hiljada neonacista iz čitave Nemačke i bezbednostna procena isto bilo jako loša i događa se to da su to stvari izmakle kontroli. Izvini sekund što te prekidam, izvinjam se svima, nego mi je sad palo na pamet, ima neka nemačka reč, kad već govorimo o tim nemačkim konstrukcijama, koja savršeno opisuje jedno vrlo konkretno osjećanje, a to je kada osjećaš sreću u zavisti zbog tuđe propasti. Aha, to se zove, čekaj, samo se sjetim, Oni su jedina nacija na Schadenfreude. Oni su jedina nacija na svetu koja ima imenicu za to, vrlo konkretno osjećanje. Izvini, nastavi dalje, molim te. Kao položila sam. To zaista znam. Uglavnom, situacija u Kemnicu izmakla kontroli jer je bezbednostna procena bila loša, bilo je nedovoljno policije. I to se pretvorilo u to da su neonacisti krenuli da love ljude tamnije puti ili svakoga ko nije izgledao kao Nemac. Da, ovakve mučače se ko ja. Da, tebe bi definitivno jurili, 100%. Da. I mislim, to je stvarno bio veliki skandal da je uopšte tako nešto moglo da se desi. Čak je i jedan jevrejski restoran u Kemnicu napadnut, taj vlasnik restorana je kamenovan, znači kao grupa ljudi je stala ispred restorana i krenula baca kamenice, bio je čak i povređen i bio je veliki skandal, to se završilo kako se završilo, hvala Bogu niko nije stradao. I sad mi smo godinu dana kasnije, to je bilo za neki danski državni radio, išla sam, da istražujem kako izgleda Kemnic godinu dana posle toga. I naravno bilo nam je kao najveći izazov za mene, kao fikserku na tom projektu je bilo kako da nađem kontakt sa tim huliganima koji su organizovali. Zapravo ta jedna huliganska grupa koja se smatra odgovornom za nerede je zabranjena, inače oni se zovu Hunara, što je skraćenica za hooligans, nazis, racists. Vrlo onako diskretno. Vrlo diskretno,
čudno što su zabranjeni, ali kao okej. I sad, znaš, kako da nađem, ne znaš, ja baš se ne krećem u takvim krugovima. I kopala sam na sve strane, pošto najprije oni su zabranjeni, ali svi oni imaju kao tu neku svoju političku ruku, postoje te neke organizacije, levo desno, niko mi se nije javio. I ja se setim, neko mi je dao predlog, kao ne sjećam se kao pa možda, znaš, kao ako znaš nekog srpskog huligana, znaš, oni su često povezani. I ja se setim mog jednog ortaka iz osnovne škole sa Karaburme, koji dan danas bleji na tribinama. I iscimam ga i pitam ga kao, jel možda znaš nekog, znaš, iz tih huliganskih krugova, Kemnica, i on mi čovek nađe kontakt. I tako ja, zahvaljujući mom ortaku s Karaburme, uspem da ostvarim kontakt sa tim neonacistima i, boga mi, lepo su nas primili, ne mogu da se žalim. Znači, dobar kontakt. Dobar je kontakt bio i da, hteli su, bili su vrlo raspoloženi. Ne baš u tom svojstvu kao huligani, bilo je to malo sve onako prikriveno i tako dalje. Više je bila kao prezentacija tog nekog političkog pokreta koji tamo postoji, koji su ultra desno, ali je bilo vrlo neprijatno. Mislim, ja malo kao sam paranoična, mislim, nije ti sve jedno da kao uletiš na skup neonacista, huligana i svih ostalih, ne znam ni ja ko se tu sve skupio. Oni su imali neki svoj skup i mi smo tu bile pozvane, nas dve devojke, žene, i ja se sjećam da kad smo krenuli iz hotela, ja sam rekla ovima na recepciji, kao, samo da znate, mi smo novinarke, idemo se vidimo kao sa nekim mračnim likovima, kao ako se ne javimo, ako ne dođemo u hotel do 10 ili 11, nemam pojma, zovite policiju. Da. Kao mi smo tu, otprilike kao idemo tu i tu. I onda, znaš, pojavljamo se tamo i sad skup nacista izgleda onako kako zamišljaš da izgleda skup nacista. Pritom to nije javni njihov skup, to je kao neki sastanak koji oni imaju. Tu dolaze likovi, 2 sa 2 ćelavi, znaš, svuda svastike istetovirane, što je inače zabranjeno. U Nemačkoj ne možeš javno da prikazuješ svastiku, tako da se sjećam da su oni, recimo, dolazili, znaš, to im je sve bilo prekriveno, jer ne smeš ti ulicom da se krećeš i kao da ti se vidi svastika. Ja već napravila scenariju, vidim tamo neka vrata, reku, gotovo je, evo, oni dolaze. Znaš, svi su namršteni, ne vole ni oni novinare. Već sam nas videla u podrumu, ali nije se ništa desilo, bilo kao samo malo manje loženja. I dobro, mislim, ti razgovori uvek prođu, ja prosto se i sama iznenadim kako to sve uspem da iskulim. Da. Ali to je sad, priče su uvek iste. Da, i uvek je zanimljivo kako takvi likovi, njihov pokušaj nastupa sa medijima je uvek kao u oblandi nekakvog pristojnog ponašanja, ali koje toliko kontrira svemu što vidiš, razumeš, vizuelno, prosto, znaš, nekako imaš jedno strahovito osjećanje neprirodnosti onoga što oni izgovaraju, kako, znaš, i ono što izgovaraju isto, iako je javno, vrlo često strašno problematično, lupa kao u oblandu kao da pričaju najnormalnijim stvarima na svetu. Stavno si fazonu, jebote, jesu ovi ozbiljni ili me zajebavaju, znaš, kao, ili oni stvarno veruju u ove stvari što govore na ovaj način. Evo ti, pazi, o ovom, pošto sam ti malo pre spomenula slučaj da su tad kad su bili ti protesti kamenovali taj jevrejski restoran, i ja pitam, znaš, kao, pošto sve vreme je bilo to o tome, kao, čeki, jurili ste ljude, tam nije put i, znaš, za sve nešto kao vrda, ja ga pitam kao, pa dobro, imali smo kamenovanje, odnosno neko je kamenovao jevrejski restoran, i on mrtav hladan kao, to su Kurdi. Znaš, kao, pošto tu ima i Kurda i Turaka. Nije njemu problem. Kao, to je njihov sukob, to nismo bili mi. Aha, kao to su Kurdi, da.